Boga me ti o kurbane. Škodo. Škodo moja, viđaj, kurban škodo. O kurban škodo, prvo je. Kaj ja ne nešto, što ne stavite, ljudi pse stavljaju. Ono mi ne smrdi ni. Je reportaža, znaš. To moraš, to već ovi znaju. Treba prvo da se pokosi. Možeš nam objasniti šta je najbitnije kod guljenja janjeta? Najbitnije kod guljenja janjeta da ostane rezga, da ne smije se guljivati se kod da ga se cuke. Evo vidite kako to ide. Je li ima neka sorta janjeta koja se ne može tako rukom guliti? Nema ni jedna, samo zavisi kako je hranjen. A, kako je hranjen? Ako je mršavo, ne mere se guliti nikako. Znači mora biti masno ispod kože. Evo vidi. Kasnije ćeš ga uslikat pa ćeš vidjeti kako je. Mora biti čisto ko sunce. Evo vidite, to je tako. Ekstra. Evo vidite, prstima sve ide. Samo noge izvadimo zadnje. Nožom, a ovo ostalo sve ide. Od koga su uzeo janje? Željke. Od Željke? Stojanović. Željko Stojanović. Ima on drži janja, jel? Drži ovce sve. Aha. Ovo janje, ko pute. Ispod ovce, ovo je janje dojelo. Aha, dojelo. Još. Znači to je bitno. Koliko je staro, otprilike? Tri i pol mjeseca, nije više. Ti to vidiš po zubima? I to je najbolje. Po zubima vidiš? Ne vidim po zubima, već znam kad vidim ja. A. Nije mi prvo. A ja mislim da neće biti ni posljednje. Šta sam i zaklo. Evo, oko repa moram ovo izvat nožom. Ja. Da rep izvučem. A nož mora biti oštar. Pa mora biti oštar. Bangler. Sad ćete vidjeti. Mlado po puči. Da, puca kože. Ima jedan čovjek što peče janje za 40 minuta, pola sata. Je li to moguće? Nije. Kuhano je to. To je mlado janje, ali kuhano. Ne može on njega za 40 minuta ispeći. Nikad u životu ja to nisam. Ispekao se mi ne znam ni koliko. Može pametat ko me hoće. Ali ima video na YouTube. Ma, video. Može montirat sad video ko hoće. Koliko treba jednom janjetu da se ispeče, jednak iskreno? Mora i čak i za 2 sata, zavisi do težine, 2 i pol sata zavisi. Kako je, ali ne mene, ako hoćeš pravo da ga ispečeš, 2 i pol sata. Jagnje se može ispeći da bude to. A kad ide za prodaju, onda se zatvori, zatvoreni rošti. Nas po vode, kaže kapljevina i... Evo vidite to kako to ide. Nekad sam gulio za 5 minuta dok sam bio živ, a sad imam 6,5 banki pa sporije ide. Za 2 dana 6,5. Pa dobro, imam ljudi sa 65 ne mogu meda, a ti sve radiš. I kosi mi, vodu nosim, sa me korona me sredila malo biva, ali dobro, vratio sam u kolosijeke. Evo vidite kako to ide. Ovo to mora biti,
apoteka čista. Baš to. Do vrata dole nema više nuža. A. Evo vidite se. Vidite tu. To mora biti čisto. Ovo je najbitnije da ostane ovo na janjetu. Kad se peče da bude rumeno mora biti. Ti to više ne radiš za pare, ti samo radiš ovako kad za ti djeca dođu. Ja više, kad djeca mi sam dođu, više za pare ne radim. Mogu prijatelju nekom vratiti, žabi. A radio sam to nekad u gostetskom, kad sam imao gostetski objekat. Znaju mene, mnogi mene znaju. Ja se ne reklamiram. E to je to. Širom svijeta, ljudi koji su raseljeni, koji su tu, znaju me. Jabuka nekadašnja. Ti u jedan. E, vidite. E, e to vidite. Tako to. Slobodno snimaj. Sve. Desna ruka mora biti čista. Čista. A ova druga, a ova lijeva, drži vunu. Drži iznutra vunu. Da. E, pogledajte sad kako tu ide. E, pogledajte, ponovno. Pa dobro, ovo može da sad iz ovog klipa nauči onaj koji nikad nije gulio janje, može da prati korake. Ne može. Ne može tako lako. Može. Ali mora tako da se počne nekako. Pa dobro, tu. Nisam ni ja. I ja sam kasno započeo, naučilo me, da mi drugi dojde da brljavi. I moraš mu i plati, pametuje. E vidi kako to ide. E to mora biti ovako čisto. A šta uradiš s kožom? S kožom se ne može puno uratništi, jel da? Smeće, koža ide u smeće. Nekad je se prodavala po 3 marke, 4, a sad ne je ništa. Kože su i od krupne stoke, sad i džabe. Šta misliš onako ugrubo, koliko si janjaca zaklo do sad? Ugrubo. Ne znam. Jesu li hiljade u pitanju? Nisu hiljade, ali jesam možda hiljadu i nešto. A hiljade nisu. Ne mogu lagati. Nisam broju. E, pogledajte. E, vidite. E. Ovo sve ide ruku. Sad prsa se vadi. Nožem malo. Sad ćemo i ovo. E, pogledajte kako to ide. To sve mora ručno, da se ne ošteti, ne nožom. Samo malo. Uh-huh. Mora biti jak. Jak. Eto ga. Da ti misliš da će biti dobro? Perfekcija. E, kasnije glavu zajebano, a? Ništa nije zajebano. Sve bosana zaborav lako, ali jebi ga ne može nikako. Ništa nije zajebano. Bez ono za. Ti si begi onaj, dodaj mu nož. Evo sad ćete vidjeti kako i glava ide, kasnije se glava, samo se glava peri, meso se ne peri uopšte. Ne radimo više za, ovo nije reklama, ovo samo za sebe radimo, za svoju dušu i za unučadi. A ima poneki prijatelj da bude, da i prijatelj. A šta kaže ona? Nešto ona priča s Sarabijom, izgleda me. Ju, jesam ja i židan. Če da ti donesem soka nekog? Ne pijem ja, samo voda, stubanj. Da ću stubnja ti donesem? Nećeš. Tu oko sinusa malo zapekne koža i onda ide. Nismo ni rogovi krenuli rasti. Nema rogova, žensko.
A žensko. Gotovo. Eto ga, kupo stekija. Bam, ljudi. To vam je to. Sad se peri glava. Da. Ista drugo. Samo glava se peri. Pa ovo se ostalo i ne treba prati. Ne smije se prati, meso nije slatko ako se peri. Izgubi slast za 30%. Znači da se razno razne umotvorine čuju umotvorine. Znači tako se napravu reske na jednjaku. Ljudi moji, da se more svezat. I onda nema šta iscurt u utrovu. Kad se bude vadlo. Hop, to je to. Sad ćemo ići dalje. Gdje ste veće da smeće? Da Bog da ti opet kao kupova. Kako splatla Janje? 20 maraka. Nemam pojma, kako ja to džabe idu? 20 maraka. To, 20 maraka, ili mi 20 maraka? 120 eura. 235 maraka, 230. 240 maraka. Nije predebelo. Knap, tamo. Knap, tamo. A znam izabrat, hajde. I šta da ga izaberi. Evo vam je. Krpa. Krpa za... Kad se peči na... Gigerce na šišu, po se umota. Ona čita novine ta. E, za prodaju se i ovo skini. Možete i ovo da pogledate, da vidite, da znam i ovo radite, vidite, tako vidite. A. Evo vidite, evo vidite. A kad se prodaje tu mesare radi i ovo ima u kile. 300 grama, 400. Evo vidite kako to ide. E, pogledam. Znamo mi svašta, sam da se, ako se ne počešljamo, ako se počešljamo da ne znamo ništa. Evo vidite, pogledam. Kako to ide. I ta mast tu ima unutra 300-400 grama, veliš. Evo, što da, da. Kako se to zove? Ne znaš, nema naziv neki specijal. Upornjak. Jeste, evo vidite kako to. Ova crijeva idu za kobasce. Za one suđukice. Pa suđukice ili kobasce. Isto je to. Epo. E, sad će ići drugu iznutra. Evo. Ima 400 grama. Ja. A tu oni računaju na destero janje od 4 kilograma. Ja, i 4 kile ide koliko po? Sada, ja ne znam koliko je sada, ja mislim da je 20 i nešto. 100 maraka na destere janjadi, ako se to odradi. Pa ja. Dobro, jednjak je dol svezan, tako da se ne može ništa rasuti. Ništa se ne smije saći, evo ga, izašu je, evo vidite. Ima tu, zakačilo se malo crijeva. Nije, ništa se nije zakačilo. Ništa, nije ni prosuto, ništa, evi. To je to. Evi. Ima 400 grama i čak i pola kilograma. Ovo su žlijezde, oni, vidite. To je dobro jest. E, to ide sve za prodaje. E, sad imaju žuč, izvedite. Mislim, niš ti sad prodavat, ali on to radi za prodaje. Pum, kako ja prodavat ništa, ovo je samo za našu dušu. Ljudi, operacija uspjela. Pacijent podlegu. Dajte. A može i na šiš, pa se umota isto ovako. Bumbar ili škembe. Jeste. Ovo je urađeno profesionalno. Jeste. Ovo vam je ono što je on sačuvao, opornjak, što se kaže. Jeste. Evo vidite. To je sve jako ukusno za jest. Mlado jagnje.
Stvarno vidi se da je zdravo. Vidi se po džigerici. Ma džigerica je apoteka. To je gotovo. Sad ide samo da se nasoli i da se stavi na ražanje, jel da? Stavi se na ražanje, soli se. A vatra nije naložena. Ma naložit će sad. Evo bubrežnjaka je ovdje. Gledajte unutra kako je čisto. Nije previše, mora biti čisto. Ništa se ne... E, pogledajte, sada ide ovo. E, pogledajte. Ovo su špinjec ili zapornjac. Zapornjaci ili špinjeci. To se mora znati, kuća se sječe. Uostalno vidite. Evo vam je za rep. Džep. E, sad kad se stavi na raža, neće klepetat ništa. E, to je to. To. Aj, odmah. Držim ga ja, dobro. Dobro. To je to. On ne mere da rokne dole, ha? Ne može, ništa, ne boj se, ništa, sam te pusti. Okej. Okay. Pusti. Pustio sam tata. Eto, to je to. To je to. Ovdje će vatra biti, ali trebala je već biti gotova, ali ne vesi. Neće, ništa. Sad dok ti njega nasoliš, svežeš, mi ćemo rasplamsat vatru. Ovo se ovako veže radi da budu butak pečen, da ne bude kus krvava karlica, da ne bude krva. Jer kad tako proturite kroz tetivu ljudi, ono raširi se noge. E vidite. Znaš, i onda ne bude krvavo oko karlice. Mislim, ja to sve znam, ali ja vama snimam kako to moj otac radi. Uvijek zatvorite oči kad sječete žicu. Nikad se ne zna kako more skočiti. Hoće ići još ovdje jedna žica. Ide. Ide još jedna oko vrata i to je to. I onda špinjeci, zatvaranje. Ne, prvo se soli. Prvo se soli. A vatra je top. Suha bukva ide, gori ko... Ljudi, ja vam nisam snimio uopšte kakve špinjetke vezu. Pa ide. Ali dobro, u suštini to je mnogo lako. Dobro. Je svako ko znao. Bitno da svezam. Svezo ga je nasolio. Nešto smo se zapričali i ja, on nastavio raditi, ja nisam upalio snimanje. Nema veze. Može. Ne, boj se, neće ništa biti sad, dobro. Okej. Okay. I to je to. Šta misliš koliko mu trebalo?
Kako smo ga stavili? Dok se ne ispeči. Ne prodajem. A ide prodajemo. Ovako sam pekao i za prodaj. Isto ovako. I mogu uvijek prodati. Ali davno je to bilo. Dok je jabuka rađala. E, de mi reci, jesi ti to sušio? Jesam. I klao i sušio i sve. Šta je to, junčica neka? Junca bio. Junetina. Mlada. Junčica. 500 kilo. Junca od 500 kila. Dosta. Meza ljudi, čisto, pošto nismo ništa tijeli. Čisto, čisto da ima dok ne... Što se kaže, da ne pregladnimo. Aj. Tam ljudi. Sam nemoj da se kapu. Ukrijeni. Ukrijeni. Eto ako, sad bude. Tu gore, eto ako. I, kako je? Ne znam ja, vidi ti. Kad ga budeš sjeko. Špinjetak. Ili zaporak, ljudi. Ma to se glaba, tata, šta ti je? Ostavi tako i glaba se to. Pa glaba je, ne vruće još. Hoću uzeti probat. Neš ga tako gniti. I u jablanci. Ma kakav jablanca? U jablanci ovčurne kopanak. Ja jeo. Ne znam, možda ima finih mjesta, ja sam jeo samo na jednom mjestu. Užas. Ja sam razočaran što se tiče. Kako si zadovoljan? Uvijek sam ja zadovoljan, ja znam njima da je nikad promašio nije. Nikad kaže promašio nije. Ništa krvavo nije. Rečeno ljudi, top! Reš, svana, hrska, a unutra baš dobro pečeno. Volite se li vi na panju najeste? Ma samo ću ruku ovak staviti da ne... Da ne, ali neće roka pađa. Kaka roka? Mislim da to nije bilo nema. Neće nigdje otići tanjir.
To je to. Je završio, šefe? A? Yes. Mm. E sad ću ja. Nas troje ne možemo ni po janjeta pojesti. A prije smo znali po jare pojest za tri dana, sjećate se. Nije po jare, za tri dana smo. Dobro, jare. Nisam snimao kako sam glamljio. Pola sam jeo na panju, pola sam ovdje. I eto vam ljudi. Ugasi se i ta žeć za pečenjem. Ugasi se. Voliš ti jes, majka? A? Ti sad jes nešto sutra do 10. A sad je koliko? 5. Eto ljudi, vidite kako se ovdje dijeta. 2 kg janjetine pojedeš za ručak i dostra niš ne jedeš. To vam se zove keto, bosanska modifikovana keto dijeta. Respekt. Ljudi, imate pozdrav od moje familije, mog oca, moje majke. Hvala vam. Sve laži. Hvala vam. Nikoga ja pozdravljao nisam. Nikoga kada nisam pozdravljao. Hvala im što su učestvovali. Bukvalno je njihova ideja bila. Ja se budim ujutru, kaže mama, kupila sam janje. Hajmo peć janje. Hajde, rekao, nije stvarno moja ideja. Došao sam kratko, bukvalno, ovdje, ono, znaš. Kaže, ajmo peć janje, ja sam kupila janje, poslao Salihe, otišao, kupio, janje leži tu. Haj, reko, super, reko, idemo malo i snimati, uživati. Bilo je prelijep dan na polju. I sad je. Sad bi se valjalo odspavati. Jedno od sat vremena. I onda udar TikTok. Ljudi, voli vas Juka i neka neko voli vas. What the fuck? Ćao.